Cilj projekta Inkluzivno predškolsko obrazovanje i vaspitanje je da obezbedi kvalitet, kontinuitet i održivost svih aktivnosti koje se tiču vrednovanja kvaliteta obrazovanja predškolskih ustanova. Projektom su predviđene radionice sa decom i roditeljima, nabavka garderobe i higijenskih paketa koji su ovom prilikom romskim porodicama podelili predstavnici grada i Doma zdravlja. Mnogo nam znači, imamo majkama prvenstveno koje imamo dosta dece. Pa svaka pomoć iskreno nam znači sad, bilo kakva, da li to higijenska, da li to za decu, opet nam znači. Sad za nas majke to koje imamo po troje, četvoro dece, znači, mislim i za majke koje imaju dvoje, iskreno znači. Kragujevac je jedno od 20 lokalnih samouprava u Srbiji koji su odobrena sredstva za unapređenje koordinacije i saradnje u pruženju usluga inkluzivnog predškolskog vaspitanja i obrazovanja. I zahvaljujući ovom projektu obezbedili smo preko Doma zdravlja za sada 20 higijenskih paketa. Imaćemo prilike da u vrlo kratkom periodu obezbedimo još paketa, naravno kroz održavanje naših radionica. Ovaj projekat je inače izuzetno značajan za grad iz još jednog razloga, zato što kroz komponentu 3 ovog projekta, koji se realizuje u saradnji sa Ministarstvom i Svetskom bankom, mi imamo predviđenu izgradnju vrtića u Kragujevcu od vrednosti od 1 000 000 eura sa 270 mesta za decu i taj vrtić će se graditi u narednoj godini pored škole Dositej Obradović u Erdeću. Ove godine je projekat ušao u treću završnu fazu za koju je planirano više aktivnosti. U narednoj godini pred nama je veoma obiman zadatak da pristupimo izradi novog lokalnog akcionog plana za socijalnu inkluziju Roma i Romkinja u skladu sa nacionalnom strategijom. Ono što je jako važno to je da naš grad u ovoj oblasti izdvojen kao primer dobre prakse. Projekat koji finansira Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja realizuje grad Kragujevac u partnerstvu sa predškolskim ustanovama, obrazovno-kulturnom zajednicom Roma, Roma Nipen, Domom zdravlja i Centrom za socijalni rad.